Evet, dakika. Ne dinajte dođe šut. To je inkubator, ostavi to. Pa ja moram, meni je prazna baterija, moram da se uključim. Jel? Pa šta kući nisi napunio, kad si tako pametan? Mogu s kući da napuniš, pa onda gde dođeš s punim tim sranjem. Sad ćeš da mi isključiš moj inkubator i moj punjač za baterije, jel? A šta si tolike baterije, sve si šaltere zauzeo? Trebaju mi. Jer da ti kažem, nisu samo za mene. Jel treba Žiki za železničarsku lampu? Jel mu treba? Treba. Jel treba Fraušilovički za masažer? Treba. Jel treba babi moje za električno ćebe? Znaš ti koliko struje vuče jedno električno ćebe? Dobit ću 4 računa od njenog električnog ćebe, ta jebala električno ćebe. Lajde su mi noge, lajde su mi noge. Pa dobro.